kako si? Dobro, previše se razlikujem sa vampirom. Pa da, stara krvožedna zver i... On je prerastao komarac. Govori nam klimpavi goblin. Stradavi često buba švabo. Ćelavo strašilo. Pričajće krpo. Pokvareni kalup. Jel ti lakše? Aha, hvala. Jesi sigurna da je sve u redu? Možda ti treba pomoć? Samo reci i on će dobiti jedno sunčanje. I koktel sa svetom vodicom i belim lukom kao dezert. Ne, stvarno sam dobro i ne razmišljam o tome. Tako i dobro ide. Tako i jaka. Ja ne bih mogla tako. Mislila sam da se gledam u ogledalo, da se ne sećam više ničeg. Previše si lepa da bi izgledala kao moj odraz. Hvala. I ti voliš sladoled? Da, obožavam i često dodam meda i... Oraha? I bude ukusnije. A šta još voliš? Volim fotografiju. Stvarno? Ja volim da poziram. Imamo toliko toga zajedničko. Kako je on mogao uopšte da izgubi ovakvu devojku? Kako je ona bunteva mogla da izgubi tako zgodnog dečka? Jel ti se ne čini da nas gledaju na čudan način? Pa ne znam, čudno je malo. Našao sam u doručku dva kolca. Hoćeš da kažeš da žaba u mojej torbi za šminku nije bila tu slučajno? Da. Hvala, to je baš lipo od tebe. Ništa, šta bi mogla da uradim drugačije za ovakvu damu? Stolica za mene. Oh. Ej, tu ja sedim. Od sada sediš samo na podu u redu? Pa dobro. Mnogo sam žedna. Žedna sam. O, samo trenutak. To je moja boca, ako nisi primetila. Nauči da deliš. Nauči da pitaš. Se pokvarila. Ja ću to rešiti. Rekao si da ćeš rešiti, a ne ukrasti. Ne, ružno je. Sigurna sam da to kažeš svako jutro pred ogledalom.
šta se dešava? Pa, čini mi se da neko ima grablje umesto ruku. Sviđa mi se, hvala. Ja volim svoju olovku. Mogu li je dobiti nazad? A ja želim... Sakri to bolje. Pokušavam. Ako to uradiš loše, ništa neće ostati. Došla si da vidiš kako će moj dragi pobediti? Došla sam da ti čestitam na porazu. Vlada, nema šanse protiv vampira. Super, dakle, nema šanse da postane loser. Moj vampir uvek pobeđuje. Po tome što je sa tobom, njemu više odgovara poraz. Vampir je brži. Vlad je lukaviji. Vampir je jači. Vlad je najbolji. Aha, među gubitnicima. Jel sudiš prema svom dečku? Ne. Roz, koji rezultat dobijaš kada 512 pomnožiš sa 2, pa oduzmeš 4 puta 5 i podeliš sa 100? Čekaj. Zaboravi. Bio sam spreman da ogluvim od pritiska. Htjela si da varaš? Pa vidim da ni ti nisi htjela baš da se baviš sportom. Ura! Čak su mi noge protiv jogiranja. Ne, ne. O ne, čekaj. Ej, nemoj da me zadirkuješ, ti treba da si u mom stomaku. A sada, Ura. Šta se ovdje dešava? Oni... Da... Smislio sam pesmu za tebe. Stvarno? Jedva čekam da čujem. Danas sam napravio rentgenski snimak i na slici nije bilo srca, jer je moje srce samo u tvojim rukama, drago. Oh, tako prelepo, ti si pesnik, bravo. Zašto mi nikada nisi napisao pesmu?
aha, molekuli i ostalo, baš zanimljivo. Želim pesmu. Okej, okay, okej. Okay. Imam ideju. Ruže smrde, pokvareni slatkiši, svi igraju GTA, a ja pišem pesme. Ros! Pa tražila si to i mislim da je uspelo. Sviđa mi se. Gledaj sad. Samo da je malo romantičnije. Naravno, George, neuredni. Plešite za mene. Zapanjujuće, ti si pravo čudo. Šta je to bilo? Nisam siguran. To se zove romantično. Lepo ja kažem ludilo. I mi to želimo. Nikada niste uradili ništa slatko za nas. Dao sam ti juče čokoladu. Omot od čokolade. Morala sam da se uverim da je čokolada dobra. Hoćeš da podrignem tvoju omiljenu pesmu? Ne! A da prdnem? Zašto ste nas ovde dovele? Moramo da razrešimo ljubavni čvor. Sjeti se kako ti je bilo lepo sa vampirom. Zaljubio se od tebe na prvi pogled. A ti kada je on ugrizao Ellen? Bilo je smiješno. Nije. Ti si patio kada je Stacy otišla na dugo. Čak si napravio i stražilo od njenih stvari. I nikad je ne bi ni ostavio na minut. Da, i nisam mogla da se operem nedelju dana. Kako je smrdelo. Vlad, prošao si toliko toga sa Dijanom. Sve ludosti, na primjer. Moje kidnapovanje. Gde ćeš naći drugog psihopatu? Dijana, bila si spremna na sve da vratiš Vlada. Čak i da postaneš normalna. Ne dostaješ mi. I ti meni. Mi smo savršeni par. Apsolutno. Je li istina da hrče kad spava? Šta? I si joj rekao, ali to je bila naša tajna. Ali to je bilo slučajno kada je vampir skupljao ružičaste konje. Obećala si da nećeš reći. Očigledno naša pijavica ne može da čuva tajne. To je bilo samo jedno. Tvoj vitez koji se plaši leptira ima poprilično dug jezik. Zamalo da uspemo. Da, ispostavilo se da neko ne zna da koristi makaze, očigledno. Bilo je to samo jedno. A šta će biti? Google, kako preživeti ako tvoja devojka želi romantiku? Bolje je pronaći najbliži bunker. Imaćemo više šansi. Društvo, pišite u komentarima kako da ih pomirimo. Lajkujte ako vam je stalo do naših prijatelja. I pretplatite se da ništa ne propustite. A šta se ti smeješ? I ti voliš sladole? Da, hajde. Wow, ja volim da posiram, znaš? Ros, koji će rezultat biti? Može, hajde. Hajde ponovo. Ne, ponovo.
očajno plaćati.